Odmah se vata za svima. Ajde se Julijan, znaš koliko sam ti poslao na Instagram? Sad ću. Ili ja pikuj bre. Oj, meni te usta skapano narožljava. Dunje ranke, dunje ranke, kruške karamanke. Trananananana. Dunjelanke, dunjelanke. Ajde, gledaj se. Aleksu, ajde ti ona dunjelanke na kraju. Čekaj. Soj tequila, soj tequila. Ne mogu. Soj tequila, soj tequila. Aleksa. Od jako sam ga obožio. Da mi slušali te te gitve. Stani ovdje negdje da snajpliš i ja ili idemo do. Bravo! No, da ne. Ja ostavim u kure. Soj tequila. Ili ja, video li si Instagram? Video sam. A ko ti najsmješnije? Ja sam Vuka najveće. A? Ja sam Vuka najveće. Aha! Pošalji, šta je to? Pošalji me. Pošalji da si smenio. Ovaj prvi kako... Čekaj već, šta beš i prvo? Onaj... Neću li, idem ja gore. Neću, evo, neću ti pošaljem što sam poslao na Jogu, ali na ovaj smeni. Šalim se, ajde da mu pošaljem i ovo. Možda i vrlo ovo dobro. Aleksu što... Što laj? Znao Nikola, ja pa Nikola jebam Nikola. Kako sam ga ubio profesionalno i opušteno. Otvorio sam ga za deteta. Kurnjači. Dobre, ko šalje je na Instagram, šta šaljete? Anže, pošalje me na Instagram, ko šalje je? Neba. Jebote šta se... Promašim ga, jebem mi ti majku. Aleksa, pogledajte na Instagram. Čekaj be brate, stani, gore su mi dvojica, ne mogu. Ne! Ubite Aleksu. Navijam za to. I bio sve crna slika na live. Ou, ček, izvin. Ali... Aleksa, što mi ispuštila Valtiver? Koliko sam ja bolestan. I ti isto. Stvarno... Dobar, ne mogu pustiti moj teški tank, umrali smo, došli nam je od leđa. Ne padaj! Ja kažem, ajde dole, oni gore pišu. Ilio, brate, a onaj gledam, onaj hide and seek nema ništa da iskača. Što? Pa onaj, da te uplaši. Pa ja ubrnem miš. Pa kad si gomno. Ja sam teo da se uplašim, a ne, tako je. A što se ja uplašim, nego što će, ti dobiješ infarkt. Infarkt. A ja nisam ni čuo Necu kad je rekao, ja ga pitam da idem gore, ja sam mislio da rekao može. Brate, ja ne vidim ništa, crna slika na live. Aj čuti ti mama. Šta hoćeš ba ti bre, i došli si iz Blotina da se nešto. Evo ja bijem ja sad. Lovim koske. Ja sam kostolomac. Ususto me! Bingova! Ču gledam koja pa ako vidim. Ču da mi puštite live. Koji top onda ima kad je on mene promašio? Da mi ti pustite lajk. Kako brate pogodi u zemlju? Kako pogodi u zemlju? Kaže soj tequila, soj tequila. Soj tequila, soj tequila. Ola, kile! Kile će ovaj kao ne. Tu ga ne, tu ga! Uvati li, on će pobegne na drugu stranu, on je moj. A koji te? Gledi ga ovaj, gledi ga! Brate, on će uvijek! Ima veze, ja si pričam za sebe. Mako, nek proba. Sam ja bolestan, stvari, brate mili, mnogo što bolestan. Uj, ti! Nemam pare. To je Đole. Đole. Gde ćemo što sam? Što što? Đole. Uvijek, sam ja bolestan.
Vuk sam bolestan, kaži mi, ajde. Dobro, Vuk znam kad mu ripnu Vuk, evo što da si kad... Šta kažeš? Ha? Koje je film? Pa, ja nisam mrtaj. Pa pusti da gledam. Čovječe, koliko dobro, pare imam, mogu da vraćam... Mikrofon vi sebe! Mogu da vraćam ovaj televizor i... Gde bi to da rašću ti izbacio? Izbacio ga mikrofon. Koga će izbacit te bre? Šta radiš taj mikrofon u pičku mate? Ja šta radim? Ja? A nije? Ne, nego sam, dok sam stavljao slušalice, vrlovatno udarao negde mikrofon. Da mi izbuji i izbuši na muši. Pa jebi ga, ti kad počneš da duvaš u njega kao nedobijen. Da li ste bolesni, ja ne znam. A bre? Pa ja mu to rekao. Pa neću da izađem. Šta si ti bre? Ti si mnogo dobar, ti si neki opasan. Ne cu, gradi. Da. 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 Da pa neki, ko si mi stavio? Soj tequila, soj tequila. Pula, kule! Ili opazi vamo, idi ovde, ovaj put iće odmah desno, nemoj nikako pravo preko brda. To što ima vi, lovci, potpeni. Vrati, što se toliko dereš? Ču da ga otvorim. Kad pre dečku tamo piču, ali kad pre... Ne to, on je brz. Ili joj, sve na full podešavanje igraš, na sve na najjače. Ima mi trlje za neto. Gde mu prođe granata iznad kupolu, u kupolu da mu ga? Ova Ilija neće priča s mene. A šta si rekao? Abe brah tebe! Gde si bilo? Abe, ko me puca, odakle me puca? Taj se puca tamo do zgor. Koliko puni taj majku mu je. Ede ga be brate me, ajde da teri su pičku mati. Jebem da ti jebem su stoka na daljinu, on promaši 20 metra iznad njega. A be... A me od nebo gađa, šta ajde, kaži mi. Koliko bolesna igrica. Evo, dva puta da se prekrsti, ima tri puta ajde. Pati artiljer, ja me ubiju, pičku materiju. A sve na full podešavanje igraš, ili joj? Jeste, loko, jeste. Evo ti meni luko, zašto me ubiješ u TF? Ajde kad igraš sa ovog Aleksu, znači to živa nesreća. Ajde će ga izbati. Ajde, ne tu, daj to sam. Aleksu, ja ću se vidim. Ajde, gledajte mu drugi kao. Soj tequila! Luko? A? A kako je ovo i čekaj, ovo... Čekaj da vidim. Ne, čekaj te beš. A ne, ništa. To treba na početak da se pogleda, nešto. E, Luko, kako biš je tvoj ovaj kurec, nišan? Oh! Diagonala, horizontalni ili isprekidan? Čekaj, šta, čekaj da vidim. Horizontalni, diagonala. Dobro, a ovo? Mislim da ti je nešto krstasti. Naš. Ne. Umir, oj! Oblika 4, ne. A? Čekaj, šta ne znam. Meni je A oblika, ali ne znam sad, da li je jedinica ili dvojka. Šta, A oblika? Ja mislim da...
Evo bi. Pa šta si glupe, brat? Tebi je tačka, to sam zapomnio. A ne, O oblika, O oblika 1 ili O oblika 2. Izvini, izvini, izvini. Idem, 1. Zeleno. A ovo, rešanje je. A s indikatorom, u njih. To i mi je zeleno, čekaj da mi. A sad ovo. E, da. Sa promenljivim, sa indikatorom probojnosti oklopa, ja mislim da je. Još jedno da igram, pa mora idem. Ajde, Liju izlazi, uzimaj sedmice, žurim se. Nišanska tačka sa indikatorom probojnosti oklopa. Liju! Dođi ovam! Ovo je drugo, ne to je prvo. Nišanje... Žuri, žuri, promenljiv... samo pihuj sedmicu. Ko je da izabere? To mi je krug, krug 2 sa promenljivim indikatorom punjenja. To je, to. A ovo? A ovo ti je nišanska tačka sa indikatorom probojnosti oklopa. Nišanska tačka, nišanska tačka... Sindikator, ovo. Jel' ja, žurim se, pikuj sedmicu da odigram, idem si. To, to, da. Al' treba posle namestiš i u snajper moda ide. Da. Isti takav. Coca-Cola Yeti domaći leba. Neco, neco, ja izimitiraj ga ti, ti ga znaš imitiraj. Jedi leba. Stojte kćela, stojte kćela. Igra mi neco, brate moji. Igra, igra, ko da ne igra. Bukvalno, ko da ne priča s nas, brate, neće priča s nas. On ima svoji drugari u Belocnici. Pa da, on pun spare i sad neće priča svoje. Bam! Ne, to desno. Nemoj desno, neco, idi levo, sad izinot. Ili od istani desno, voljda. Može da ima, na K9. Na K7, izvini, K7. Si bolestan, bre, tu da stane? Pa gde da stane? Bem te glupoga, pa imam tamo ovo žbunja. Žbunja. Ja samo ne znam šta će gađa tam. Pa će gađa tamo kude vi idete, Simonjo glupi u sredi. Kao sedam, teško da će tamo. Dobro, ajde, nemoj da ideš tamo, Ilio, molim. On je znalac, on zna. On je mafija. Dečko si učer ispilija, on će me i nešto. Ispilija. Suj, kilo. Naravno, ajmo svi, jebem ti, vz 137 da ti jebem! Pa, brate, ti ideš... Pičku materinu. Je li ja desno još, desno? Kod ovoj džbunje. Jel može to joj? 10 troka jebem. Koliko Lexa ima, koliko Lexa ima helta, vidi molim te. A tu si mnogo se približio, vrati se nazad. Ali ovaj najjači Lexa, ide tamo da ga svi gađam. Sišor vamo kod Necu. Niko te ne bi gađao. Necu artiljerija, nemaju ni artiljerija. Ja beba, on se prikoji. Ma promasi ga. Promasi ga živote moj. O, došli mi neki gosti. Čim sam od nas, majkin, dolazim za 2 minuta. Idi se pozdraviti tamo s ljudima, nemoj da se. Ne curi kvrc, ne curi kvrc. Ajde dođi od napred, dođi od napred da te otvorim. Koga će biti otvoriš Aleksobe? A sve li si mu kupio i top i sve? Ne co, gledaj od ozgo će dođe. U Alekso... Dež. Makne se, Alekso, makne se, sve si mu kupio. Jebem ti, jer je u moša. Jedno pričam. Beži! Vi ste
Вас ще тепа пробили велево и толкова и беше. Йо, ебем ти възъл! Три пута! Не играм нищо, не го причам преку... Причам на месенджер, а ова е Илия, знаш? Он стрима. Вот. Илия, гадиш ли ти овде, мек? No. Ajde, izađi opet! Izađi! A 9-1 za Tom i... Petorica gdje došli? Ne došli skroz od pozadi. Isto je mafija. Gotovi smo, nec, vidi da svi na nas. Opet ću pogodi u zemlju. Ajde, izađi. Ajde! Oklok nije probijen. Kako bre, kako? Jebem te u reloadera da te jebem. Aj čao, aj čao. E, sad sam oživio. Kako? To je iz Lukino življenje. 15-1. 15-1. Ti kaži, jesi bolestan? Zato ne! Kako će te brvi od mene, bre? Stavite mi kako ne radim ništa! Voda drlja snijeg. Vi ste bolesni u mozak, ste bolesni, majke mi vi kažete. Evo uvijek stream jebem te uste. Dobro, šta radiš mikrofon je? Šta sam bolesti? Šta hoćeš? Evo upali stream, ajde upali stream. Ne radim ništa, bukvalno ništa ne pipam. Izađi iz kalka. Ne mogu trpim, da možda spuhnu slušnje. Ne! Čuje li se sad? Sad je dobro. Te pasi ili ili? Hoćete kelkati ili ili? Čujete li me vi? Da. Ja sam mnogo retardiran, evo, priznajem, ja sam umno bol. Što? Ajde, sad ću više. Ne znam što čekaš toliko. O, brate.
Rekao što mi. Rikošet. 2683. Ajde, brate, ovo dok spusti. Ajde, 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 spusti. Ajde, on do ga spusti. Gledaj, brate, mili. Ilio, ti uopšte ne čekaš, brate moj. A... Šta ti? Ne zjebavi, pogodio sam ga. Čuda 19 na Instagramu do traži mi broj. Traži mi broj do mog bi telefon na prvo mi zašli to me. Onda bi da me proba pun mi dijem. Može. Taj mrs samo traži. Ej, na tu mapu ne znam kod je da ideš ili imam majke. Čuda 19 na Instagramu dovolj. Alo. Traži mi bro, dobro bi telefon. Prvo bi da slikam me, onda bi da me proba pomirijem. Može bi ne, ne plivaju do finish, da ti snime, i da ja snimam biznis, i ja samo grizem. Četiri tako samo razume, se, ma daj brat. Sad ako me neko spotuje, ja šta da radim? Pa će, tu u tebu. VTF, bravo. Dobra, koji ti djel. Frice nikada krao. Čudi me da je Aleksa volko brzo ode bamos. Ovo ga je Amo rekova šilio. Šta be? Amo rekova li ga? Kog? Pa ovog ispred što mrtav ispred vaš. Da mu podigmi kupolu, vidi. Još. Tobe čečeva, te mrsnu borbu. Dobro, ti baš ne si mrsan, mislim malo. Pa sam tebe čija sam. Alo, ovako. Ovo nije. Ne, mi stanemo na jednu uvijenju, ja ne iskačem ba. Na mapa je veri gut. Do moje. Vrta su vol. Šta mi odi, da se to
Не со, я ж все жив. Да. Я с утра морим на славу, човече Боже. А како ме спотуе, брате, мили. Наш любимый. А. Кокор. Я. Evo da. A kako Luka, brate? Ne znam, brate. Ne znam. Sinoć smo ja i neca tako igrali, brate. Uzmem taj pa 64 pod full brzinu, mene M4S4 pogodi za 480 health. I kako ti da se ne iznerviraš? Evo, nek tu zapališ, sad će skršiti nešto, nek tu zapališ. Ja pogodijam ili ti? Ja razumim kad te pukne pozadi pa te zapali, ali od napred ne znam kako mi zapali. Majke mi. Pa stvarno, nazad mu motor ne je napred. Ako te zapali još jedan put, ti si mrtav. Jovo ne, završao ti da stuje. Od desno. Iš brat. Bukvalno možda ga probiješ kod zavo. Okrenut i je bok od njega. Desno. Dobar. E, ispred, ispred. Dobar. Dobro, imam još dva časa. Ne mogu. A to ću prepoznat. A, pa ne, ajde, još neko ne dođe. Prema je šest. Brate, mili. Ja mislim da je neki ovdje gore na brdo. Pa tu je negde gore grad. Ne, ne, niki ne. Ovo samo super helpe ti gleda da igram. Šta? Samo super helpe ti. Ne me govorila toliko doma u predstavke, to ga li ja. 1, 2, 3, 4, 5, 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 Jao, znam ovu mapu, najgoro moguću što postoji. Paca, vi lovci desno. Znao sam.
Luka, ovaj nišan treba bude crven. Pa to je, kad staviš na tenka će ti pokazuje, ako je zeleno će ti pokazuje zeleno, ako ne naranđasto naranđasto. A mi svi došli gore. Ja gledam da idu u ovih heavy. Trebao si i ti i Leo da ideš gore kod netu. Nema veze, nema veze. Pa ne, ja gledam da idu u ovih pa za to. Ma nema veze. Mogu si tu i. Bravo. Čekaj da se čuje aplauz. Ko? Ti promašio si ga? Da. A to što me ovaj pukao na blind, ću ti blokirao sam, to je drugo. Da, idem kod neću ovdje da bude. Ma, budi to. Evo ga. Nic sam spotovan, nic ništa, oni me pogodili. Kad nikog nema, samo budi tu. Ja se zaglavim. Da se zaglavio, stvarno. Ne. Mora tu da gura treba. Kad ne niko. Ne znam. Budi tu. Ja ne znam šta da radim, Lukaj, kaži ti meni, nic su spotove, nic nešto sajde. Ma ne možeš da gurne oni tu i neco. Če gi u tepa lovija. Lovci. Ja ga promašim, dobro. Ajde, kaži ga da ja ne spuštam, dobro. Pa ne čekaš da se skupi. Ne moš ti stolki nišan da ga da očekuješ da će ga pogodiš 100%. Evo on me, ne on pukne, on nije spotovan, da. Sad ću iskršim be nešto, be mi tigricu smrljio. A znaš što te puca, zato je što spotovan is. I bija spotovan tu i pa misli da iskača non stop. I... 7 ti se u igricu smrljio. Ja mrtvu bolesnu. A daj be brate. Premi ti mamicu retardirano. I ovaj arada da ti se serem smrljio. I u dan kad sam go instalirao. Da spotovalim, ajde bravo. Ajde spusti ga, spusti li ti ga. Na grob ne jebem ti sve. Ajde ovaj ne kripne dole, na grob da mu ripne. Lukao, ako ovaj ripne će umre? Pa verovatno. Ako ripne na tebe, ti će umreš. I on. Možda te može pucat, će te pucat? Ne može on da ga pucat, kuje gore? Ne može. Ako nađe poziciju, možda i oći. Ruti blokirao do i. Do i? Gađate se obično, verovatno. Pazi tu i ti je desno odmah, verovatno. Lele. Ajde be brate, ven. Da sam utrojao. Da je nestalo. Duša redina. Bola sapka da jedinija. Ovdje uzem i strojku. Kada nikog nema. Pa što go ne uzeš? Prvo uzem te 43. Ej bože. Kada nikog nema. Na ovaj. Što me na ovu stranu ne stavi nego na ovu? Ja ti nikam za ovaj prošlo. Jako gde sad da idemo u špičku lepo, mate? Idi na brdo tu iza.
Iza. Od dvojku pa gore to je brzo. Neco, idi pravo, nema artiljerije. Neću pratiti. Koga će pratiš? Da pušta. Ne igra Luka, brat moj. Ja sad dok dođem, tri šota dobijam u dupe, gledaj se dobro. Idemo prvi. Evo ga. Ide. Ali nisam cvileja zbog toga nego kad me utepao kad se iznerviram. Ne, nisam ovo koji... Ne, ne jedi govno, ti igraj tu i ćuti, jel te, jel sam tebe nešto pitao? Jebi se ti. Ja sam bolestan, gde idem ja, lepo mi reče kure, šta li ja jedem govno? Gde da idem ja, što mi dao ovu mapu? Nemo su dali. Da sam ga pogodio. Pa nisam. Neco, ajde ti s leve strane, ja s desne. Ajde sad. Kurac. Ne mogu ga gađu. Onda probijem nju, bok od kupov. Ja ga ne mogu ni da ovatim, mnogo mi je. Brdo, ajde se zemljamo. Kuj je taj Neco? Onaj novi Ren. Da. Koliko mrze ne ima. Otvrdi. Nek su udavi. Bože, daj mi znam, ovo je stvo, duša je mna, blosetna. Kure, nisam nim sad, pa mnogo mi je bio podignut nišan. Pa brate, ne možeš ga probiješ, džabe ga gađaš. Da li može mene opucat, može? Pa ako izađeš mnogo, može 100%. Jao, serem se u to. I stepenicu u Rio de Janeiro. Neco, igram Master Ligu, treniram Chelsea. Znaš koga sam sve doveo? Spotovan sam. Gde se Dartiljer? Nema artiljerija. O, dobro, čuti, hvala. Neco, će ga vemo ovog ili ne? Ne, može da ga utepate, će utepa budvica. Evo ga me drugi put zapadite, to nije što čudno. Oklop nije preobijen, light tank. Nebe to, to. Pa jebem, ni ga ja. Kako ligu spuštiš? Popravi Amorek. Pa ne znam što se. Će puniš 100 sekunde. Jebem li ga šta sam. Aj, Black Panther, te moš put. A što ovaj vaš karnevron? Karnevron tu ovam ostao. Bog jak je zna. Black Prince, ja mislim da može da probiješ. Pa radim. Lepo si ga na... Ciljava, pošao si u nazad i opalio si kad ti se raširi jeničan. Nego ko sam teo neco da ti kažem, znaš koga sam sve doveo? Neresa. Promsa. Koga još? De Jonga, De Ligta. Lukas je menja boja na ovaj nišan. Brate, ne možeš da ga probiješ, ili kapiraš? A menja se boja, sigurno? Pa menja se s indikatorom probojnosti oklopa ako si stavio. Stavio se. Otiš ovaj renderage, ajde da guramo ovo. Ajde. Renderage. E, spotlo mi.
Pa ne moš, Nikite ne gleda tu i tebe. Ako ide neca, pušaj ga ti ili gađaj ga od guzicu, od pozadi guz. Brate, ugodio, pucao, cete. Ja viš da se menja, viš da ti zeleno tu. Teo sam da ga zapalim. E pa teo si, mnogo hoćeš. A ne možeš, kada si mogao da ga zapališ. Neco, izađi pucaj, brate moj. Punim bre, pucao. Gađa i track shot. Što ne gađaš track shot? Gađaš ga baš kude mu je oklop naj... kos. Toga ne možeš da probiješ. A tu 15. Jedino koji je od nazad, ali nije od nazad. Prebaci na zlato. I probaj da ga baćaš. A što iskačeš tu i kad imaš super helketa, možeš te gađa? Nisam retardiran. Ajde, spokri ga. Eno ga ili? Čekaj. Ne mrda, ne mrda, izgleda pogledati. Izgleda da je afk. A ja sam ga pukao, jedino sam ga promašio opet. Sad ću bivo. Ubio sam. Ubio si ga, afk. Afk. Samo mi smo stali Ilija, kaže drugiče. Niste samo vi. Ko, viš ovu cvećku desno? Da li će mi pomognete nešto? Koju cvećku? Ovo. A, pa možda, idi stani tamo. Al stani ovaj žbun iza, ovaj naranđasto što je. Pa neće mi ništa pomogniti. Pa ću, imaš dva zaklona onda, hehehe. Odlično, iskrši drvo, sad ne vidi neko. Ja sam na šotu. A neca? 181 puko. Neca, 1790 kilo. On ide čekao, niće pobede. A nema veze, nek pobedi, bar da mi ne utepav. A čekaj. Ili ovo, SPA gađaj, ako možeš. Ne može za stenu. Ne, možeš da ga probiješ bez zlata. Ko će pobedi ako istrošimo vreme? Oni. Oni, morate da kepujete bazu više. Kuka, ajde, vezmi. A ne možeš ništa da uradimo. Oni možete, jedino ako ga utepate sad, on ne vera. Oni neće pušio neće. Pa, normalno. Vuko, možda više da mu kupovao da pušio da ćemo upravo? Trekao smo ono. Pa prva kupova na Isem. Koji ti reka? Gledam ovaj, mislim će ovaj gledam. Isem. Pa probaj u kupovu da ga gađaš ili jo? Ne vidim Isem. Malo mu izašu samo, peni da. Jebote bog, kako mu ti padne tako i uvek granata bre, jebe mu boga. Neću još da krenemo. Nemo. Neće ne stignemo. Brate, svakako će izgubiti ako krenete i ako ne. Sad. Ne izlazi. Ilio, mnogo ti secka live. Jebote, kura. Kako?
Znači, dečko je bio sakriven i mafijaš. Kako je naš tepi, ne? Tri ili neko? Gdje sam ovo sam? Bilo nije mi bilo. Velo treba je dva sam ne još. A big je prug, je? Orsin mi cijelo šestici? A mi smo je dobro. Ajde, iskočimo na kišol. To. A je, bam. Ne znam, ti kad mi da probija. Tako da bi mogla da prođemo, ne? Idi od tuda. Oko. Malo možda da... Eto. Uuu, dobro, naš da trašimo. Kada mi kukne, ona sam ne budi. Jebem u futbol ovaj danas, dobar bio, ali se sumorio malo. Dođi vamo s ove strane. E, možete vi zakrčati? Ono mora, nos je slabo čujete. Neco, pobedio Manchester United. Koga? City i 2-1. Kura se penjem ja gore ili... Stani tu, jebe. Nema vi kvo da radite, brate. Ako ga je poša... Ako ga je još poša ovaj osmica, znači vi ste ga... Gdje sad Arti ima pogodi? Dema Arti. Ne, ima jedna. O to je osmica, bamo sve. Čekaj, šta sam rekao? Ajde, šta sam rekao prije sekundu? Da će te pogodi Arti. Koji super hero kod koji progeta? Pa nije te pogodila. Ma ne. Ovo jest. Daj te možu tepe iz meta kako te pogodila lepo. Da sam promašio ovo, evo, kunem ti se oči bi izvadio. Ali ovaj dečko stio da ono je spotovan, ja stio mi ja sam spotovan. Šta me boli, mamu mu jedan mnogo stavljeno. Pa možda ti se, možda ti oteka, vidi. A gora ne gleda. Pa su biča rapu sivanja glupi. Tori ladnu obluku. Vete. Ovaj oca, kakva je da ga omnu učet? Oš sad ga ubijem na mesto? Napisao ti koliko si loš, a... Jel me čujete vi, brate moj? Čujem tebe. Pošto, to ne pričat. Gdje sad daš? 3, 2, 1. Vika moj brat da dođe Aleksa da igrate protiv njih 3 na 3. Da vidimo ko je, da vidim ko je bolji. Če nas u delju nego ajit. Šta kažeš? Če nas u delju nego ajit. Pa nema ga Aleksa otiša. Otiša kola da kupuje. Ma neće igra Aleksa.
Pa vi ste... Aj ti igrate 3 na 2, ovaj, Đole ti igra za tebe Ilija, i za Netu. Ajde, samo da završim partiju. Luka, da bežim ja odavde ili ne? Ja i Stefan uživamo iste minute. Ba, da bre. Neću ga ne. Šestice. Šestice ili sedmice? Šestice. I... Pa begaj, brate, ne znam, nisam ideja mapu odmah, izvini. Ako te utepav, ja sam kaju. Ne, za nekom utepav. Nemoj da. Trebao si da se vratiš malo, da na snajp probaš, ali jebi ga, sad će te RT urniš. Realno što se sad mislio, ovo realno što se mislio. Jebem. Ilija, jel možda uđeš kod mene? Da prom... a ne možda. Šta kod tebe? Ne znam. Ne znam. Kava je dva sti ispred mene, a on kukne i ne pogodi, ja njega nije. I to je isključito mato, ne znam. Uvaj bre. Au, kako će pričate? Ne znam. Čekajte, nemoj da ulazite u partiju, sad će on izavuši. Sad ću vi puštiti da gledate kako igram. Uđite na Messenger. Kao jesen 90-te, kada si tko za mene je bol. Ajde, utepajte me, molim, ajde. Bravo, čver. Pada kiša i pada. Kako ti ne možeš probiješ? Kiša i pada. Gledate li vi ovo ili ja sam ZG upalio? Čekaj, ajde gledam. Žela probiti, a utak. Vidi ga Đole, kakvu krmatu prši je. Stefana, tebi sve u tebi. Pazi će Đole, a dobro mi će. Đole, sad si ga uzeo, a? Ima li disku? Ima Ilija. Nemam, treba instalirati. Nema ni Ilija. Opa, da pričate na Messenger. Pa nemam li da prijedim. Pa ja onda ovo ko će ga? Pa i on i onda. Šugi, pušti mi ovo kojete. Ajde. Porod igrače. Da, evo ti. Porod igrače, vraćam. Na minja Stojanović. Glavna pička u beloti. Nema. Ima ga. Neca Stojanović, kako već? Neca, da. Neca. Nemanja Neca. Kad ti rekla razredna. Zdavoroš. Skoga be? Pa nije te on. Neviko! Neca, ako ne ste slikavao i svoga? Zdavoroš, te su neki. Na palicu. Gde? Na palicu. Palić? Na palicu. Ja čujem od ovde, ti ne čuš. Brate, pa on kako priča kao da je... Ubalim. Te iće me... A kako sam će ti pričao? Ne radi disku. Ne radi disku. Ti moraš se napraviti. Halo.
Brate, ja vas ne čujem ako pričate nešto. Ne pričam. A što ne pričate? Pa šta da pričam? Pa s mene. Ne se pričam s tebi. Pa ne moraš bre, ajdi izađi. Izađi ti, ti si ovde više. No ja sam više. Sam ja više, tako da mi kažeš. U ponedeljak ima te da ti budu poslednji u životu, ti jasno. Ne, hoćeš ti kudarka na to? Ne znam za jebiš. Neće reći pa. Pa neće, kako ne nije bitno. Ma dobro bre, će pričate. Nego, moj brat ne može da priča se uvijek. Samo da vi kažem, Đole zna da igrati i pobedite. Da, nek ne pobedite. Kada se mi ajde, stano da ti. Kada se mu sve pošto. Kako izbop te boli na desu? Na levo. Ja rekao Aleks Olega da se ubijemo. Če igramo li? Jeli? Ajde, zaligi! Ko je u mapu da mesme? Sve jedno. Ajde, ne, co ne znam jedno. Ajmo ti kratko. Neko kratko, ali slatko, ajde. Turi ih imao za. Pa kako će turaš, kurat? Znači, turi neke za velike bitke, ali. Pa on je sve za velike bitke. To što ti za random, a ne ima za 35. Ajde, Lovan. Ajde, vidi, imaš novi, ne, ti je vidi. Znam. Nije spremno, ajde. Uzmi drugo vozilo, šesticu na to. Urodni grece, vrećan. Pa umeš da uđeš? Tuj. Ti dva puta nisam neće dobro. Pa to je ti uša neki. Među roditi. Šta, on je džoli, ne? Pa da. Ej, čič. Ajde ti. Ne. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Što? Ej, gledajte na Messenger, ja ću visi sa snijamku desu. Nema. Are you ready? Yes. Yes, I ready, baby. Daj mi da ti uđem od this. Urodni granče, vreće, familijne. Ej, s kojima li ću mog da uđem na moj, evo. Neću uđem. Mi smo jastrebovi, letimo visoko. Čuješ li me na toj? Gde, na mrtvo? Na šta se priča? Na kuo, na kuo li baš? Na ku, ja mislim da je. Čujem. Da, da. Ko je ovo, Đole? Da. Neće da uđe na disku. Ne mogu ja sa Čiču da smišljam tako. Pa klikćite na mapu, pa na ku pričaj. A ne možeš, nema. A što ću mi? Klikći na mapu. Pa gde da idemo ili?
sa tebe proti. Pa ne znam. Pratite Chonga, on zna da igra. Pa znam kuda on ide. On neće. Pa znam, neće ti. No. Abe što mi se diskonektuje ta statura, jebem mi ti mamicu, ja utiču. Ne mogu. Gledaj be, brate. Nemoj stvarno... Brat. Ne vega, no. A sve, ti su promaši, bro. Gde ga kuda idem? A dobro, šta gledaš? Ilija, ti si ukočio ili ti stream ukočio? A ne, meni ukočio stream. So sorry, man. Spotovan. Ilija, spotovan si. Pegafte kurafte odatle. Evo kako su Stefan nastupili. Gle ga Sonika, gle ga Sonika gde je stao, gle ga. Gle ga. Bulazer. Gle ga Brazers. Joj, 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 migi, migi moj. Ja gle ga Džordž. A ne mogu, ne mogu da pratim sve. Ne mogu, moj zbog te molim. Dinglo ga. Ili. A serem se. Urodni igrač, ne igrač, to. Da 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 Pa da ti šal šladno mi je Kao mu ja sam da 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 Šta ti je bre? Šta? Urodni grad se vraćam. Kako te promašim bre? Brat Ilio pivo. Bravo Neco, bravo Cone. Biće bolje burez moći kurat. Ma oći kurat. Mi se baš ti zapali. I vi, ali tebe kad te usere, usere te do daske, brate. Usere me jednom u 4 game. Ma ne, ali kad crka se, e, kurat sad. Rikašet, shrink reach. Ne, ja promašim, pa ja da mu dođem do, na 2 metra ću ga promašim. Ne, može. Gigi, GG u chatu, GG! GG. Što je GG? Neće, neće. Neće, distrada. Aj ponovo, aj ponovo. Aj pa. Kaj ti slavio sa mnom ti? Zvali? Nisi rekao neki? Dobro. Po kude slavi? U rodni grad. Thank you.
Dobro, pomeri se ovde. Ne su... Ne su... Ne su... U rodni grad se vraćam. Ja ne sam, ne bilo ti. Daj mu glavu, ja ti pišem. Zebavam se bre, Simonjo gomnjivi. Mori, zeš mi i patku. Zeš mi Jordana. Ili joj, 11 ovija. Subscribera imaš, ali znaš? Pa šta znaš bi? Ja rekao bi redno bar jedan od nas dozde sedmicu gdje. Pošto su oni više. Pitaj i čujete. Može, ajde, uzme da se mi. Može, može. Ti imaš. Super helpet. Vebasim ga u dupe što je. Pa nije opopnjeno, ali jebi ga u dupe. Jebaj ga. Gledaj Sonika, gledaj Sonika. Ne može još napred ovo. Idi napred, idi. Pošto znam gde je djelo. Kude je djelo? Sigurno. Sto posto sigurno. Pa gledam live, potrebio si ga kos prst u dupe. I tu se ga potrfili. Zmas. Od te dve lokacije je negdje, sad da mi kažem negdje, neću, neću. Žuš sam. Bravo. Ilio. Evo ga drugi. Ili je, ali je Jim Lee, ići će bez imija. Što si zlato prenosio? Ne znam. Kako? Jafere. Tava mara. O, ve neši prođen je. Kako je iz ovoj susta? Pa imaš i ti Stefane super help. Chum, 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 chum.
da. Ajde, uzimaj tenka. Ti. A što ste vodite sa sedmice? Ajde bro, nema veze. Ajde, nema veze. Čekaj desno. Dobro, Neco, nemoj da pričaš, tako i čujem. Da dodam Đoleta u ovaj kal, ako hoćete. Ti ko hoće pet? A? Kako hoćeš sve jedno? Nije sve jedno. Neće se javiti. Nije se jedno. Zove se jedno. Zove se jedno. Zove se jedno. Kad se ne jedno. Ne. Aj, gledaj live malo, ajde. Ma ne gledaš. A dođi vidi, što me. Djole. Tu i da dogovarate taktike. Gde smo i slušali? Dobro, mogu.
Če mi pogodi ovaj iz 122. Ne znam koliko skidio, oko 400 i nešto. Koliko skida? Četiri se nešto ja mislim da skida. Jelen, mene je mikrofon isključen bio sve vreme. Jeste. Ja ne pričajem. Ilio. Da majda. Sam je pizu, ali nemoj da je pipaš. Oklop nije probijen, jao jeb. Ovamo levo je ovaj. Brate bre, pa ne znam da li si spotovan, nisi. A daj pola sad ga nišanju na kraj ga premaši, maj. Sad će Stefan ide da jede. Pa će jede, ja? A, pa ako ćete 2 na 2. Daj stavi meni i Mihajlo, idi. Ču zajebujem ja neću više. Što? Да, так